Ja se zovem Mira Trajlović, po zanimanju sam reditelj, uglavnom pozorišni reditelj i televizijski. Vrlo mnogo sam radila na televiziji i volela te emisije koje sam ostvarivala, to su uglavnom bile dramske emisije, sada ih je nešto manje. A po funkciji sam dugogodišnji pre svega bila urednik radiodrame u vreme kad još televizija nije ni postojala. I onda otvaranjem atelja 212 postala sam prvo pomoćnik upravnika, a kasnije 21 godinu sam bila upravnik atelja 212. Ne želim da vam dajem nikakve savete. Ja nisam volela savete u svom životu. Evo dokazat ću vam kako. Moji roditelji su želeli da studiram nešto konkretno, a pod tim su podrazumevali biti lekar, biti advokat, biti inženjer, biti stručnjak. I ja sam ih sledila, pošto je to bila njihova želja, pa sam počela da studiram tehnologiju, pa arhitekturu, pa građevinarstvo, pa istoriju umetnosti, pa diplomirala muzičku akademiju jednu, pa muzičku akademiju drugu. I na kraju sam sebe našla, posle tog lutanja, po svojoj ličnosti, našla sam sebi svoje mesto u pozorištu. To jest, sledila sam svoj impuls koji je bio duboko u meni, a to je da se bavim pozorištem. To je jedan divan poziv, to je poziv koji vas ispunjava, koji vam pruža vrlo mnogo radosti, iako je veoma naporan ako mu čovek ozbiljno priđe. I mislim da kogod u sebi oseti pravu želju za pozorištem, a oseti takođe da ima i dara da se njime bavi, da treba na tome da istraje. Ne bih vam sad govorila toliko o samom pozivu reditelja, govorila bih vam više o jednoj drugoj stvari, o lepoti stvaranja novog. Dakle, veoma je važno kad čovek nađe posao koji njemu odgovara, kad oseti radost u tom poslu, onda mu dan izgleda suviše kratak, onda mu je žao vremena koje provodi u spavanju jer mu se čini da je to vreme izgubljeno. Uporedite, imate ljude koji ne vole svoj posao i koji jedva čekaju da dođu kući da bi zaspali, da bi se odmorili, da bi spavali i popodne, a to je u suštini jedno bežanje od činjenice da svoj posao ne vole. Dakle, ako ste našli posao koji volite, ako ste našli mogućnosti da se u njemu izrazite, to ne znači da treba po svaku cenu celog života ostati isključivo na jednom mestu, na tom poslu, sa istim ljudima, nego da osetite da onda kada ste postigli maksimum u onome što radite, kada ste ostvarili ono što je najlepše u vama, da imate snage da to ostavite i da na drugom mestu nastavite da napravite jedan kontinuitet. Ako mogu da kažem, ne preterujući i ne precenjujući ono na čemu sam ja radila. Vidite, ja sam bila na radiju, tada nije bilo, kao što sam rekla, televizije. Meni je to bilo malo dosadno, onda sam ja ovako zamolila da mi se omogući da pustim publiku u jedan studio i napravila sam javno izvođenje radiodrame. To je tad bilo nešto veoma novo, to je bila godina 49. 50. 51. godina i to je publika veoma volela. Ljudi su govorili tekstove koje su inače imali samo mogućnosti da interpretiraju pred mikrofonom, pritom ih je publika i gledala i to je bila neka prvi neki začetak kamernog pozorišta koji je posle bio atelje 212. Onda smo sa grupom prijatelja našli jednu napuštenu biblioteku u zgradi borbe. Predusretljivo su nam je dali, nabavili smo 212 stolica, otvorili smo atelje 212, razvijali ga, došao je posle Radoša Novakovića Bojan Stupica, pretvorili smo ga u jedno pozorište. Eno ga danas, jedno od najboljih jugoslovenskih pozorišta, radi punom parom. I ja sam iz njega pre dve godine otišla, iako je moja ljubav i moje srce ostalo u njemu i ostaće zauvek, bez obzira što nisam fizički više tamo prisutna.
Međutim, želja za počinjanjem nečeg novog je u meni vrlo prisutna i eto jedna napuštena zgrada koja je bila namenjena za crkvu, ali nikada nije radila kao crkva na Bajlonovoj pijaci, je sada mesto gde ćemo otvoriti jedno lepo, zanimljivo, sa svim svojevrsno pozorište. Sad ćemo preći na jednu adaptaciju, na traženje rešenja da se otvore dve, tri sale, da otvorimo vrata mladima, svima onima koji imaju nešto novo da kažu oko pozorišta, da pružimo mogućnost gostovanjima stranih trupa, eksperimentima, seminarima ljudi koji će držati to za naše studente i za sve one koji vole pozorište. U ponoć ćemo otvoriti videoteatar. Dakle, opet nešto novo, jedan impuls koji u meni postoji, a to je da se u ovoj našoj kulturi pruža mogućnost za nove izraze, za nove prostore i ja mislim da će to tako biti uvek. Eto, ako mogu nešto da kažem, a ponavljam da savete ne volim ni da dajem, niti da primam, to je da pokušate da nađete posao koji volite, a kad ste ga pronašli, na njemu da istrajete, ali i da sačuvate svežinu, da kada i godine dođu, kada mladost prođe, imate još uvek mladalačku potrebu za stvaranjem nečeg novog. Thank you.